sam Brala i dobrodošli na klip. Danas ćemo što da pričamo o grafičkim karticama koje traže PCI Express 3.0 i 2.0. Znači, razlike između PCI Expressa 2.0 i 3.0. Tako da krenemo, znači. Sad, da li će vam radi, recimo, ta grafička što traži 3.0 na 2.0? To je sad zadano pitanje, jel? To vi skoro će da kupi, recimo, on će se pitati, da ćeš meni ovo da radi, onako, baš da zna da namesti sam i tako da. Sad, u čemu je razlika sad što je taj 3.0 i 2.0? Pa sad, po svijetu razlike je jer, recimo sad ovaj slot 3.0, on njemu je dosta, to je razlika u prenosu podataka, bukvalno, znači ono, jer je brži kao prenos podataka na 3.0 od 2.0, sad na 2.0 je nekih 15 do, od 500 MB do 900 nešto, tako nebitno, nisam siguran baš. A ovim je, mislim, do 15,4 GB, tako nešto po sekundi. Ja mislim da tako nisam baš siguran. Bukvalno brži. Sad, da li će sad vama da radite te grafičke koje vam traže 3.0 na 2.0? Sad, to je jedno od zanimljivih pitanja koje se svi pitaju. Nije svi ono koji će da kupe, naravno, da ne bi se kupovali matičnu ploču koja traži 3.0. Znači, bukvalno radit ćemo sigurno na 2.0, ali bit će razlika recimo sad u nekim igricama u FPS, sad zavisi zašto to ja pričam, recimo sad ako imate vi procesor, sve zavisi do procesora, razumete me, a uglavnom radit ću vam sigurno na 2.0, pretpostavljam ga garantujem da će da vam radi, svaka grafička će da radit će i na 1.0, ali šta, razlika u toj brzini, znači bukvalno ta brzina koja prenos podataka, tu će biti razlike. Sad da li vam je to bitno, ono, sad nije bitno, ono, ako razlika ono nekih, ne znam ja, 5-6 FPS-a, ovamo je možda 50, ovdje je 46, 7, ono nebitno. Uglavnom meni to nije toliko nešto baš bitno, ono kome je bitno, mora da kupi to, ne razumijem. Sad je to možda razlika, možda to treba kupovati recimo oni koji hoće da stave recimo za budućnost, recimo 3.0, jer bukvalno ono, nove grafičke će biti savršeni i tražeći, bukvalno stalno će, bit će neka razlika, recimo sad sve novije i novije, i bit će razlike, znači u FPS-u, sad zavisi, recimo neku najnoviju staviti 0.0, jer da će stalno će bukvalno rasti taj, bukvalno ima da raste ta razlika, znači od 5 bit će sve više i više. Sad u tome možda će bude sad neka razlika, no na 1.0 će da radi, ali sad ja nisam to probao, to jest niti me zanimalo baš nešto da probam, možda će da radi sigurno, ali sad zavisi koliko i šta. To uglavnom najbitnije je procesor sad koji stavite, sad se to sve utiče. Uglavnom šta je poenta priče, znači radit će ono 2.0, znači koju imate. I na 1.0 sam sigurno će da radi, jer sad zavisi koji će biti prenos podataka, ali to je nebitno. Uglavnom uđite u igricu i proverite FPS, znači ono, uglavnom možete da uporedite, recimo uzmete 3.0, neku matičnu i stavite procesor isti, ne znam, može baš isti, sad zavisi do ovog bridge mosta, ono, sad zavisi, ne sigurno, da će baš biti dobro, nebitno, stavite, to je u toj klasi, procesor i uporedite. I bit će neke razlike, sad male, neke vrlo malo FPS, uglavnom ono, mislim gluposti, ono, šta je briga za te 4 FPS. I tako da ono, znači, grafičko će vam raditi sigurno na 2.0 i 1.0, tako da ono, ne brinite se ništa, tako slobodno možete da kupite grafičku koja traži 3.0, tako da i moj drug isto to radio, znači on je stavio na 2.0 i radio normalno sve. I to bi bilo to, naravno, u ovom klipu, i gledajte moje stare klipove, ljudi, šerite, lajkujte, ono, šta hoćete, i komentarišite malo i tako to. I to bi bilo to, i vidimo se